Došla na naš YouTube kanal. Dalje. Evo tu je mali Žeko. Koji je rekao, a evo da, ga. Koji je mlati upravo nogama po zraku. I rukicama. I rukicama, da. I molit ćemo sve naše pratitelje šta da rade. Da se lijepo pretplate. Evo Ivan vas zove, dođite. Tako je. Dođite. Tako je. I molit ćemo se pretplatnike koji su pretplaćeni i koji nisu pretplaćeni da se lijepo ponašaju pristojno. Sve prihvaćamo, ali ne trpimo da se prepucavate preko naših dragih videa. Moramo slušati odgovorne ljude i zdravstvene djelatnike. Da, tako je. A mi to upravo i radimo. Tako je. Svi su dobrodošli i pogledajte naši... Saviti su uvijek dobro... došli i to. Došli i to je to. Da, i gledajte naše videe. Tako je. Mhm.
Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, presvučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Da smo zna. Da, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.